Pravo da mesto u domu plaćaju po dotiranim cenama do 2200 dinara imaju akademci koji se finansiraju iz budžeta, a samofinansirajući studenti plaćaju od 7 do 9000 i to samo ako nakon raspodele budžetskim studentima ostane slobodnih mesta. Ipak, ovo je daleko povoljnije nego da plaćaju sobu ili stan od 150 do 300 evra. Velika većina studenta Staropazovačke opštine pohađa fakultete u Beogradu ili Novom Sadu. Akademci iz Stare i Nove Pazove koji studiraju u Beogradu najčešće se odlučuju da koriste usluge međugradskog prevoza. Putovanje vozom je ekonomičnije, često i brže, ali kako autobusi redovnije saobraćaju, oni su studentima prvi izbor. To je još krenulo od srednje škole. I srednja škola, pa i sada fakultet mi se nalazi blizu autobuske stanice. Ne moram da menjam prevoz, tako da nije jednostavno bilo potrebe. A i vremenski mi ne treba mnogo do tamo, tako da mi je svakako bilo, više mi je odgovaralo da putujem nego da plaćam stan negde. Bio sam na budžetu u prvoj godini, mogao sam da konkurišem za dom, ali opet kažem nije bilo potrebe, jer vremenski jako mi malo treba da stignu do fakulteta. Akademci koji žive u mestima iz kojih ne postoji direktna linija za Beograd, kao i studenti koji studiraju u Novom Sadu, češće se odlučuju da stanuju u studentskim domovima ili u privatnom smeštaju. Neki žive sami, dok se mnogi odlučuju da troškove stanovanja podele sa cimerima. Prvenstveno me je navelo to što je fakultet u Novom Sadu, pa ovaj prevoz je, em što nema toliko često autobusa, voz je bolji izbor svakako, ali morao bi da ustajem jako rano da bi stigao ujutro na predavanja i vraćao bi se kasno kući, tako da bolji izbor da se stanuje. U privatnom stanu sam sa drugarom iz Nove Pazove, zajedno smo u stanu i to je naravno najbolji izbor pošto podelite troškove i onda je definitivno isplativije. Iako su studentima naše opštine povlastice prilikom putovanja i pogodnosti u studentskim domovima izuzetno značajni, oni navode da bi im redovnije autobuske i železničke linije bile veoma korisne, prvenstveno jer bi se tako smanjile gužve u prevozu.